U pravom trenutku, posle tri uzastopna poraza, futbaleri Radničkog pružili su možda i svoju najbolju partiju ovoj sezoni i sa 3-0 savladali OFK Bačku. Tako je novi trener, Dejan Čelar, pobedom debitovao na klupi Belih i to protiv svog bivše kluba. Beli su dominirali. Jedinu pravu šansu gosti su imali u šesto minutu. Posle izleta golmana Gančeva van 16 terca, a Sani nije bio precizan. U 12. minutu Pobulić izbeo korner, a Spasić glavom zakucao loptu u mrežu. Nekoliko minuta kasnije, lepa akcija Mirkovića, Pobulića i Radivojevića, ali je Tomović blokirao njegov udarac. U 25. minutu, posle pokušaja Radivojevića, Vlajković je postigao gol, ali je on poništen zbog ofsejda. Na 2-0 povisio je Pobulić u 35. minutu. Šest minuta kasnije, Spasić je imao 100% priliku, ali nije bio precizan. U finišu prvog dela, Pobulić šutira posle asistencije Spasića, pogodio je stativu. Radnički je nastavio da napada i u drugom poluvremenu. U 53. minutu udarac Spasića zaustavio je Milojević. Golman Bačke bio je nemoćen u 55. minutu. Evrogol Spasića za 3-0. Minut kasnije Radivojević je bio sam ispred Milojevića, ali je golman Bačke sačuvao svoju mrežu. Gosti su prvi udarac u okvir gola uputili u 58. minutu, šutirao je Stojanović. U 71. minutu silovit prodor Gaj Serža asistirao je Mirkoviću, a on pogodio stativu. Beležimo i solo prodor Božidra Mančića, ni dostao je završni udarac. Gosti prete u 79. minutu preko Brenovića. Njegov šut Gančev je odlično odbranio. U nastavku akcija Sanije postigao gol, ali je on poništen zbog ofsajda. 86. minutu dobar udrac ga i Serža Milojević brani. Ostalo je radnički OFK Bačka 3-0. Pre svega ja bih te da čestitam kolegi Dejanu Čeler na ovoj debitanskoj pobedi, da kažem. Prvi put je da nas evo na klupu, ovoj, imali smo nesliče da, da je to baš kao nas. Čestitam bih igračima ovoj, radničko koji su iskoristili sve naše ovoj, slabe tačke, a mi smo danas odigrali jednu malo bleđu partiju posljedne serije utakmice koje su zadovoljile neke naše apetite. Danas nismo uspili da budemo na tom nivou i kažni smo. Pre svega, o, ovo što se danas desilo u vezi sa igrom i sa, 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 sa pobedom e, nije moje. Moje je ono što je, što je odnos igrača prema igri i zahtevima i, i energiji, međutim ovo se treniralo duže vreme i ovo je, ovo je pobeda ono što je, što je radio prethodni šef i ovaj stručni štab. To sam rekao igračima, od sutra kreće ono što, što, što sam ja, a to će biti nadogradnja na sve ove dobre stvari koje ste videli, videli danas, a, i, a bilo ih je dosta. Naravno, sve čestitke i uvek u prvom planu kod mene su igrači, zaista su pokazali da su prepoznali moment i, i pritisak koji se napravio posle tri vezana poraza, e, imali su odličan pristup, igrali su hrabro, igrali su odvažno. Pirotski radnički u narednom kolu opet igra na svom terenu. U subotu o 13 sati i 30 minuta Beli dočekuju ekipu radničkog iz Kragujevca.